Ja sam Dragana Višnjić, rodila sam se 1941. u jedinom porodilištu u tom trenutku u Beogradu. Kad se završio rat, hrana u Beogradu je mogla da se dobije samo na bonove. Ostali deo namirnica smo nalazili na pijacama i to je bila zdrava, neprskana, sveža hrana i tako sam od malih nogu naučila na domaću ishranu. Ne počinje priprema i kuvanje od trenutka kad stavimo šerpu na špored. Mnogo ranije, nabavka, odabir te hrane. Moraš saznati da je to hrana proizvođača koji daje tu hranu svojoj deci. Sad ćemo u ovu našu vodu staviti prvo šećernu kost, koja nije mnogo masna, ali je zato puna kalcijuma. Za svaki dan supa, čorbica je zdravlje za kako dečji organizam, pa tako do najdublje starosti. Recepte koje je moja baba pisala mojoj mami, ja sam ih preuzela i oni su mi koristili. Razmena iskustva životnih, to nas ispunjava i učimo dok smo živi. Za nedeljni ručak budite spremni da to vreme posvetite prisutnima, najbližima. To nas ispunjava s ljubavlju. Ljubav nam je potrebna u svim delovima života. Osmišljeno se i hraniti, i kretati, i družiti. Tako organizovan život mnogo i brže i lepše prolazi. Toliko od mene, to bi bio recept za dug život od baba Dragana.